Duška Vučinić i Sanja Vučić sa nama u studiju. Devojke, izvolite. Bravo. Dobro nam došle. Dobar dan. Bolje vas našle. Dragi gledalci, nije slučajno. Znači, u ovoj emisiji ništa nije slučajno. Ni to zašto se i Duška i Sanja uklapaju u scenariju, što su izabrale ove boje. To je sada moderno u ovom periodu. Jeste se dogovorile? Ne, nismo se dogovorile, ali dosta se dugo poznajemo. Dve Eurovizije prošle zajedno. Zajedno, pa malo li. Tako je. I verovato smo u nekim segmentima počele da razmišljamo u istom pravcu. A moram priznati, ja sam videla i pratim, naravno, od početka nastajanja ove emisije i učinila mi se prikladnim ovako neka bež varijanta. Izgledate divno. Izgledate divno, pun pogodak. Hvala takođe. Zahvaljujemo. Duška, kako je bilo na Euroviziji? Nekako mnogo se očekivalo od organizatora s razlogom. Da li su ispunili očekivanje? Ne, nisu ispunili. Vidi, ja sam prošle godine imala jedan kritički stav prema Torinu i posle mi je bilo negde žao. Ipak posle dve godine korone oni su ljudi prihvatili, odnosno morali da prihvate organizaciju i bili su pristojno nesnađeni. Ali su nekako bili slatki, živakni, tako Italijani kao Italijani. Malo smo gladovali, malo nam je padala kiša, zašto nisu oni krivi i svačega je tu bilo. I ove godine krećemo u Veliku Britaniju. Moja prva reakcija je bila, to će biti savršenstvo, jer to organizuje BBC. Znači, BBC je jedna ozbiljna institucija, javni servis. Mi radimo na javnom servisu i uvijek se negde pozovemo na to, BBC je uradio ovo i ono, i tako da sam bila potpuno sigurna u to da će biti besprekorno. Nije bilo tako. Nije bilo besprekorno. Ako ću taksativno da navedem, a gledat ću da to stavim u neke tri ili četiri tačke da ne bi se odužila ova emisija do pet popodne i da uđem u hroniku. Dakle, prvo što nam se dešava, nije baš prvo, ali veliki propust je da pucaju veze svim komentatorima koji se uključuju u svoje javne servise. I sad ja u jednom trenutku, koje sam krenula tako da prenosim ambiciozno, ne znam o čemu se radi, kreću poruke da mi stižu, pošto volim da imam tako nekoliko malo... Je li ti kad prenosiš nešto, voliš da... A ne, ti voliš da se skoncentrišeš. Ne bih ja, Duška, ništa. Okay, okay. Moj telefon drugačije. Je isključen. Da. E, kod mene to nije slučaj. Da. Tako volim malo da interakciju, osluškujem pa da, kako pa ljudi da, dišu, pošto da mene čuju. I kao, a gde si ti? Ja kažem, kako gde sam ja? Pa to, tu sam ja. I onda moj drug Duško Ćurlić, komentator s kojim se poznajemo, 2004. godine zajedno smo bili u Istanbulu, tada kada smo mi prvi put posle 12 godina otišli na Euroviziju. I evo, dugi niz godina i sarađujemo i postali smo prijatelji. On kaže, draga, je li kod tebe sve u redu? Ja kažem, pa ja bih rekla da jeste, ali... Reaguju ljudi. Znači, to je ljudi nedopustivo. To se desilo 2011. godine u jednoj moćnoj Nemačkoj i evo sad nam se to ponovo desilo. A da pojasnimo gledalcima, dakle, ti si bila u komentatorskoj kabini i komentarisala uživo događaje, ali mi smo u Srbiji čuli koleginicu. E, to je božanstveno. Ja se evo po ne znam koji put zahvaljujem. Mi to kažemo, moraš da budeš tu, treba nam backup. Moramo imati... A evo zbog čega. Pa da, upravo razlog je to naše iskustvo iz 2011. godine i od tada mi svake godine imamo, kažemo, backup ili rezervnog komentatora koji je u RTS-u za, ne daj Bože, ako se ovako nešto desi. Ja sam zaista bila ubeđena da se ovako nešto neće desiti tamo. Desilo se ne samo meni, nego svima. A čujemo da vam je bilo i hladno. E, meni je bilo hladno. A sad nećemo da pričamo zašto sam ja baš bila u delu gde je bilo hladno. I to prvo polufinale nekako sam stoički izdržala i rekao super. Međutim, u jednom trenutku ja krećem da tražim ćebe. I koleginica Vinka koja je bila kaže šta će ti ćebe? Pa rekao, pa meni je malo hladno tamo. Pa kaže, nećeš valjda u prenos, ideš ti ćebe to? Pa rekao, ne, slikam se, idem u dnevnik lepo obučena, posle toga stavim ćebe, niko me ne vidi. I ona se ušunjala. Kuc, kuc, nije bilo kuc, kuc, znači nisam je čula, ušla je, slikala je i evo sad imamo i dokument za pokoljenja. Naravno, osvrnut ćemo se još malo na tvoj angažman na Euroviziji, evo već 19 godina zapravo pratiš i komentarišeš, imaš, ako se ne varam, i najduži staž. Evo, ove godine sam saznala da čuveni Norton koji je...
spektakularni komentator, on je toliko sarkastičan, on je ironičan, on je do granice vređanja ljudi, što nije lepo. 18 godina i Timur, ukrajinski komentator koji je ono, i voditelj i tako dalje, on je isto 18 godina. Tako da ja 19. mislim da a, sledeće brini, godine je bilo. Osvrnućemo se mi i na tvoje komentare. Imaćemo prilike i da ih vidimo malo, malo sa Sanjom. Izvini, dva sam, iskustva, ja dva iskustva na izboru za veliku pesmu Eurovizije. To 2016. kada si nastupala da. Sama, posle sa devojkama iz grupe Hurricane 2021. Kako su tvoje iskustva bila? Da li možeš negde da prepoznaš sebe u ovome što govori Duška ili si ti bila toliko usmerana na taj svoj posao na sceni da nisi ni primećivala organizaciju? Pa, tada te 2016. godine zapravo bilo pravo iskustvo eurovizijsko, obzirom da 2021. Smo imali problema oko COVID-a i prosto su poduzete bile neke mere da smo nekako bili pošteđene nekih tih ovih stvari koje zapravo stvaraju zamor u cijelom tom eurovizijskom iskustvu. I sad te 2016. iskreno bila sam i previše mlada da bih se osvrtala previše i na organizaciju, na tehnički. Sjeti njene mladosti. To je stvarno bila mladost. Ne, ja sam bila preuzbuđena i samim tim što sam ja veliki fan Eurovizije i kad sam se našla prosto na tom prostoru sa svim tim ljudima i kao živim svoj san, prosto nisi mogao da ne budeš na sve strane. Tako da sam... Ne mogu da ispričam slobodno. Jer ja sam razmišljam ja uvijek. Dobro, znamo šta ste radili 2016. Da. Znači, tako negde u određeno doba mora izvođači da idu da se odmaraju, prateći vokali. Ja sam bila zadužena za to da idem da kontrolišem i sad svi su tu, samo nema Sanje. Rekao, gde nam je Sanja, ona je najbitnija u tom trenutku. I sad svi čuti i gledaju ovako pod, znači znaju, ali neće da mi kažu. I ovako pogledam i vidim Sanju trči sa predstavnikom Izraela oko, pa sad ne znam, to se zove rondela. Naprimjer, tu je neko cveći, tu je zasedanje. Znači, onako, majica na bretele, napolju hladno. Rekreacija, volim lepo. Šta radi Sanja? Oni dalje gledaju patos, ja otvorem vrata hotela. Rekao, šta radiš? Snimamo spot. Kakav spot ovde snimate? Kaže, pa, u stvari ne snimamo, mi sad samo vežbamo za snimanje spot. Kakav je to spot bio, Sanja? Ne, predstavnik Izraela, Hovi Stari, ja smo se jako sprijateljili na toj Euroviziji. Što smo bili na zajedničkim tim proputovanjima koje se dešavaju pre Eurovizije. I to je bilo jedno divno prijateljstvo. Hteli smo da snimimo pesmu. Pesmu smo snimili koja nikada nije izašla. I hteli smo na Euroviziji da snimimo i spot. I nešto smo tu i snimali, nešto to izdogađalo s tim snimanjem, ali na kraju pesma nije ni izašla, tako da, eto, greota žive. Duška, da li ti pratiš reakcije na tvoje komentare na Euroviziji, odnosno različite komentare po društvenim mrežama? Da ti kažem, pratim i tokom prenosa. U stvari, to je sad već... kako ti kažem, navika nekih mojih prijatelja, poznanika. Ajmo i vidimo ih. Dozvolit ćeš da ti neke od njih pročitamo. Ja ću samo do naših umetnika, do zida, da kaže otrovne su reči moje. Zamolit ću režiju da nam vrati za koji trenutak, ako je moguće, iz početka ovaj niz, zato što su toliko interesantni komentari da ne želim da ih propustimo. Kaže, najvažnije pitanje na svetu, šta je u horoskopu Duška Vučinić? To se polemisalo danima o tome. Da. Evo da vidimo, vidjet ćemo i neki od ovih. Kažu i da je jedina osoba koja je bila više puta od Željka Joksimovića na Euroviziji Duška Vučinić. Nemojte Željka je samo tri puta. Samo tri puta. To je skroz okej. Evo da vidimo. Evo, kaže, otrovne su reči moje, olovne su misli moje. Duška Vučinić, maj 2023. godine. Kako ti se to čini? Pa ćemo onda vidjeti i neke od ovih koje smo malo čas i pročitali. Dramatično je dosadan. To mi je omiljeno. Čekaj, imam ja, spremila sam ti ja neke pesme. Evo imamo i ove naše. Čekaj. Najdosadnije muzičko takmičenje Eurovizije i dalje, ali jedina dobra stvar oko nje je Duška Vučinić. Ima i Duška neke. Sad će Duška da pročita. Sad ćemo da prođemo kroz ove naše, nisu loši. Najvažnije pitanje na svetu, dakle, šta je u horoskopu Duška Vučinić? Pa kaže, gospođa Duška Vučinić, kraljica sarkazma. Ti se to dopada? To mi je okej. To je dobro. To baš bi nekako ideo za ovu moju nešto. To je u redu. Online peticija da Duška Vučinić, komentatorka Eurovizije, otvori nalog na Twitteru. Imaš nalog na Twitteru? E, ja sam otvorila i onda su moji iz tima mi rekli da podhitno to će mi zatvoriti. Evo, kažu Duška da imaš i dream job. Imam dream job. Ono, tri dana, da, odmrznem se. Pa tri dana, da. E, ali čekaj. Kaže, sve što želim je da Duška ide uz mene kroz život i komentariše moje odluke i postupke. Kaže, izabrala je otrov kao oružje.
onda, dobro, to oko horoskopu, kaže, niko da pohvali Dušku kako godinama uspeva da nikog ne izudara. Duška, mislim, na toj Euroviziji od tim, da, pa počupaj kablove. E, ali Dušku su u kavezu izgladnjivali da bolje ujede. To je bilo prošle godine. Da, da. Kako se osjeća kad to pročitaš? Je li te nekad neki komentari pogodi ili ti je prosto simpatično? Joj, da. Da, pa ima. Mislim, vidi, postoje ljudi koje ja beskrajno nerviram i koje ne mogu da podnesu to i koji bi verovatno želeli da ja budem jedna ravna linija koja će najaviti, odjaviti, najaviti, odjaviti i tako dalje. Mislim, onda to, taj događaj, gledati 4 sata, po mom mišljenju, ja bih voljela da neko meni drži pažnju tih 4 sata ili 2,5 sata ili šta god. Pogodi me kad su uvredljivi komentari i to nije lepo, jer niko nikog ne treba tu da vređa. To je, po Bogu, jedan muzički događaj gde svi treba malo da se relaksiramo od svakodnevnog života, da navijamo za svog izvođača ili izvođače i da se završi to sve lepo, odemo kući, izljubimo se i sledeće godine ponovo. Ali mi smo kao narod toliko duhoviti da mene nasmeje, evo, ajde, nismo baš imali prilike ni u mom ovde, ni ovo što smo izvukli, najduhoviti. Najsmešnije je kad izvuku, na primjer, neku fotografiju nečega ili naprave neki mim uz neki komentar, na primjer, kako sam ja navijala za predstavnike Slovenije. Pa onda jedno kučence preslatko sa umilim licem kad navijam za njih i neko to isto kuče koje jezivo izgleda, kao, a ovako svi ostali prolaze. Ili kad sam pričala o toksičnim vezama u tekstovima, pesama koji su bili dominantni, onda je opet neka fotka bila fenomenalna. Sanja isto prati Euroviziju svake godine. Evo, nekako smo ti tražili da napraviš poređenje između ta dva iskustva. Pitanje je da li možeš, zato što ističeš da ti to prvo iskustvo bilo dok si bila toliko mlada, da nisi možda stigla ni da pohvataš i sabereš sve te utiske. A po čemu pamtiš tu 2020? Jurila je po utiscima. Jurila je za utiscima po kompleksu. Po čemu pamtiš tu 2021. godinu, kada si to iskustvo podelila sa svoje dve prijateljice? Pa, mislim da mi je bilo u stvari malo i lakše, ali odgovornost je uvek ista. Mislim, jednostavno, takav je posao, što se kaže. Ali, možda mi je zapravo najveći utisak ostavio to što smo imali te tolike restrikcije i što sam se u stvari naodmarala te godine na Euroviziji i onda kad smo izašli na binu, prosto smo bile rasterećene. Otišla gospođica na Euroviziju da učestvuje i da se odmori. Ali kad onako vratim se od 2016, ja sam bila toliko iscrpljena u stvari, možda i od tog trčanja oko kompleksa. Ja sam rekla samo jedan segment, a ostalo lepo je rekao Aca. Da, da, da. Ali znaš šta, to su bili intervjui koji traju po 2 sata, pa ne znam, svako se izređa, pitate isto pitanje, mislim, to je za ono... Jesu li naporne te probe? Kažeš, ti jesi se odmorila, nije bilo nekog opterećenja u organizaciji oko scene, ali nije na sceni lako. Nije ni malo lako, posebno što tek 2021. sad već sa Hurricane-om imali smo i jako zahtevnu koreografiju gde smo morale na licu mesta zapravo da vidimo kuda ćemo da se krećemo, kako će koreografija uopšte da funkcioniše na toj bini i onda u hodu učiš i moraš da pamtiš gde ćeš i šta ćeš, u koju kameru gledaš i sl. Tako da veliki je pritisak i nije baš ni malo lako. Sanja, ajde da nam otpevaš ti nešto. Može. Ajde, molim te, znači da čujemo taj divan glas. Neku od tvojih omiljenih evrovizijskih pesama, jel može? Ovo je sigurno, uvek kažem za ovu pesmu da mi je omiljena. Dakle, Jelena, uzeli su ti bend na kratko. Jeste, inače bilo je prateći vokal na Euroviziji. Bravo. Divno smo se družile. E, da vidimo sada kako to zvuči. 2 puta. Oba puta. Jedan dobar bend. Tree.
Bravo. Dragi gledalci, malo kasnije ćemo se vratiti na to da li je nameštena ova Eurovizija, da li ide u Švedsku na... Molim vas, nemojte. Ne, ostavili smo mi vremena, Duška, ne sekiraj se. Idem do Ive i do mog Ignjata. Kakav sam ja. Ja bolje izgledam na slici nego u prirodi. Na slici nego uživo. A Boga mi Dragana izgleda, ne zna se gde bolje izgleda. Znači, fantastično. Dino, ćeš da dođeš da nam pomogneš da vide gledalci kako izgleda. Ja uzimam ovo, Ignjate, da znaš, i stavljam na posebno mesto. Hvala ti mnogo. Divan si. Hvala ti mnogo što si naslikao mene. Ovo je zagrlje, jedan od onih. Da. Evo ga. Kamera vam je iza leđa, kolega. E, tako. Tu smo, Ignja ti i ja, hvala mnogo. Iva, fenomenalna si, čestitke na pobedi. Divna si, evo kako izgleda Dragana. Ne znam se da izgleda lepše, već Dino sad prelazi ovde da vidimo. Hvala vam mnogo što ste bili tu sa nama. Ja uzimam ovu sliku, Ignjate, to smo se dogovorili. Otkupljuješ, otkupljuješ. To bolje zvuči. Da, otkupljujem. Za Draganinu možete da licitirate i vraćam se ovde. Hvala mnogo. Vraćamo se, da. Obećao Jaca, Duška, da ćemo govoriti i o tome koliko je zanimljivo ili možda i očekivano što se Eurovizija seli u Švedsku sledeće godine, ali ćemo govoriti malo i o različitim jezicima na Euroviziji, zato što to stvarno jeste defile različitih kultura i u tome jeste lepota ovog takmičenja. Pogledat ćemo priču upravo o tome koji se sve jezici čuju na toj velikoj Euroviziji, pa se vraćamo na razgovor. Ladies, are you ready? Od 37 pesama, koliko se takmičilo na ovogodišnjem Eurosongu, 28 je bilo na engleskom ili su sadržale neke delove pesme na engleskom jeziku. Ovaj jezik je dominantan od 1999. godine kada je dobio status lingva franca, odnosno postao univerzalni jezik na pesmi Eurovizije. Afirmacija engleskog jezika koji ima naravno veze sa kulturom, istorijom, tradicijom, politikom, ekonomijom i vojnom moći, a samim tim i po analogiji onda i jezik muzike i pretpostavljam da kada je u pitanju Eurosong ili Eurovizija je to neka svest razvijena još 60. i 70. godine, recimo kada je ABBA pobedila sa pesmom koji se izvodi na engleskom jeziku iako je njima maternji jezik švedski. Prisustvo engleskog jezika na najstarijem međunarodnom muzičkom takmičenju ima svoje prednosti, ali i nedostatke. 2017. godine samo 6 pesama nije sadržalo ni jednu englesku reč, a najveći skandal izbio je 9 godina ranije, kada je Francuz Sébastien Tellier izveo pesmu na engleskom jeziku, a tadašnji francuski ministar kulture tražio od televizijskih mreža u svojoj zemlji da bojkotuju festival iz Beogradske arene. To nije prvi put i nije jedini put da se to desilo. I sama Francuska nije uvek slala predstavnike koji su pesme izvodili na francuskom jeziku. Kao što je možda poznato, u Francuskoj postoji mnogo drugih jezika koji se govore, koji su regionalni jezici, kao što je, na primer, bretonski ili korsički, s kojima je već prošle godine je Francuska nastupala sa jednom pesmom koja je izvedena na bretonskom jeziku. To je takođe izazvalo polemike, nije samo izvođenje pesama na engleskom jeziku izazvalo polemike u Francuskoj. Tadašnjem predstavniku Francuske ovakva situacija je išla u prilog, jer je cela država i šire čula za njegovu pesmu. Ali ne drže do svoje tradicije i kulture samo Francuzi. Aktuelne vlasti u Italiji razmatraju da uvedu kazne za korišćenje stranih reči u javnim nastupima. Nije poznato da li bi se to odnosilo i na muzičku scenu. Jeste da je nekada takođe i italijanski bio jezik kulture. Ceo učeni Beč je u 18. veku morao da zna italijanski da bi mogao da bude deo kulture. Ali mi se ne možemo vratiti u 18. vek i moramo, kao što to znaju u Italiji, i ići u korak sa vremenom. Dvojezičnom pesmom punom simbolike, srpski predstavnik u Liverpoolu poslao je snažne poruke o kolektivnom buđenju. Moram da kažem da je pesma izuzetno distopična i potresna i uznemirujuća u skladu sa vremenom u kome živimo.
Ali je sasvim dobro da se kroz pesmu afirmiše naš jezik i da se čuje srpski jezik na jednom takvom međunarodnom forumu, a sa druge strane je dobro da se i upotrebi prevod na engleski jezik. Na pesmi Eurovizije sadržaj pesme je ključan. Jezik pesme ima značajnu ulogu u prenošenju suštine i poruke koju izvođač želi da pošalje. Engleski jezik ima globalnu moć i omogućava većem broju ljudi da razumeju pesmu, ali manje zastupnosti. Kupljeni jezici mogu približiti kulturu drugih zemalja publici. Jezik na Eurosongu je više od samog približavanja teksta pesama. To je put kojim se prepliću emocije, kultura, istorija i muzika. Pregledajci, ponovno smo u studiju Radio Televizije Srbije. Emisija Jedan dobar dan. Nastavljamo priču o muzici, sreći i zagrljajima. Sanja, bilo je sada ovde govora u vezi sa tekstom, to jest jezikom na kojem bi trebalo izvoditi te pesme. Ti možeš da pevaš na mnogobrojnim jezicima. Koje je tvoje mišljenje i da li je slučajno što je, da li je ABBA pobeđivala na engleskom? Jeste. Ali, izvini, mi smo pobedili na srpskom jeziku. Ja pitam. Tako da, meni... Izvini, Duška, ako može Sanja, pa da vratit ću ti, dobit ćeš tri. Evo, opet, to je to tvoje kada postaviš pet pitanja odjednom i ljudi ne znaju na šta da odgovore. Sanja, kao muzički poliglota. Ja se zalažem sigurno za tu različitost u jezicima što tiče baš konkretno Eurovizije i uvek sam... srećna kada mi se baš svidi neka pesma koja nije inače na engleskom jeziku, kao što ove godine naravno bila finska. Ja finski reč, ne znam, mislim, ne znam da... Ali osvojila pesma. Osvojila je potpuno pesma i čak sam i uspeli da naučim ono kao malo i teksta i sve, ali generalno ja volim da negujem te stvari, s tim što ja jesam na engleskom pevala 2016. godine. Ali kao svi smo se složili tada da je tada možda bolje zvučalo na engleskom nego na srpskom. Ali u principu ja mogu da otpevam svaki jezik samo da se na snimku lepo čuje i da bude razgovetno, tako da to lako se to nauči ako imaš sluha i za jezik i za muziku isto vreme. Što sva sreća. I ne samo da možeš da pevaš na različitim jezicima, nego i bilo koji muzički žanr. I to vrhunski. A to se retko sreće na sceni. Pa iskreno nije slučajno, ja svaki put kada hoću da se uprobam o nekom novom žanru, mora prođe neko vreme da ja to prvo navežbam. Da malo pogledam i kakva je stilistika i gde mogu zapravo taj ton da postavim nešto. Se peva iz grla, nešto iz stomaka, nešto. Je li radiš sama na tome? Sama, sama. Nemaš trenera za glas? Nemam, sama. Pa mislim, smatram da muzička škola je dosta pridonula tome da ja mogu sama da se tehnički, nekako osposobljena sam tehnički da mogu bilo što da uradim. Posebno što zapravo najvažnije, to je disanje. Ono, to je nešto što prvo naučiš u školi i tako da... A kada je neko tako talentovan, onda može, ali nije... Mnogo ljudi preskače zapravo taj korak. Samo, može, da li mogu da mi odgovore na pitanje da li je nameštena pesma Eurovizije i zašto baš na godišnicu pobede? Duška, ćeš ti ili... Ovo mi je omiljena tema. Da. Mnogo ti hvala. Dakle... U pitanju su pretpostavke da se ogradimo. Da. Ne. Ovo nemamo dokaze. Nemamo dokaze. Sad vidi ovako neke male dokaščiće. Ali niko nije bio srećen pobedom Lorine ove godine. Ja sam samo prenela utiske i ljudi koji su bili u dvorani, ako oni ljudi koji su se zajedno sa njom takmičili, a svi su 15 dana bili kao jedna porodica, tu nema konkurencije, Sanja, izvini, potvrdi, znači tu nema te konkurencije, sad ti ćeš da pobediš, ja ću biti peti, ti si, ne, oni se vole, oni se podržavaju, ne bi me čudilo da ih glasaju jedni za druge. Onog trenutka kada je ona, mislim, znalo se već kako je žiri krenuo da glasa, da je ona dominantna u glasovima žirija, ali nije, Boga mi, bila dominantna kada je publika u pitanju. A publiku ne možeš baš da prevariš, jel? Tako da, tu je jedan onako disbalans bio. Pa potpisuju se peticije da se ukine stručni žiri na Euroviziji. I mnogo je bilo dobro u prvom i drugom polufinalu, kada ti nemaš uticaja. Ja ne znam da li taj žiri može da se dogovori. Sad ti i ja da se dogovorimo, ja sam iz Litvanije, na primer, ti si iz Estonije, na primer. Ne znam. Kako meni sad može neko da kaže da je to nije neko nešto dogovorio, jel? Ne znamo. Ali malo to tako, taj broj glasova jednih i drugih koji se razlikuje i nikad se nije desilo kad je došlo do proglašenja pobednika da prosto ti ljudi koji su se takmičili, učesnici lagano kreću da izlaze iz dvorane, a ni publika nije baš žudela da ponovo čuje tu pesmu.
to nešto nije u redu. Ali, na drugoj strani se čulo ča-ča-ča-ča-ča-ča, što govori da je ipak Finac bio moralni pobednik ove godine, kao što je Konstrakta naša bila moralni pobednik prošle godine. Imali smo i pobednike i drugog, i trećeg, i četvrtog. Ali kad se sve završilo i kad smo došli to jedan ogroman prostor gde su svi izvođači, organizatori i tako dalje, mi smo u našoj garderobi bili, ja samo čujem biti zdrava, izlazim, znači svi do jednog to pevaju, ne pevaju ni jednu drugu pesmu. E, znači ove godine je ovaj momak iz Svinske bio moralni pobednik, a šta se desilo i zašto mora baš u Švedskoj da bude ove godine, odnosno sledeće godine, znate kako kaže ono diplomatski, vreme će pokazati. Vreme će pokazati, da. Ima veze sa ABBA-om, možemo toliko da kažemo, i sa obeležavanjem, čini mi se, 5 decenija. Tako je. Ali da ostanemo na tome i da se još jednom ogradimo, u pitanju su pretpostavke. Samo pretpostavke, ništa. Mi ćemo nastaviti da govorimo o muzici, o muzičkoj sceni, ali nešto drugačije. Dragana Radaković, operska pevačica, dirigent, profesor na Fakultetu muzičke umetnosti. Izvolite. Malo da razbije Dragana. Da, da, Dragana se obukla drugačije i to je dobro. Akcenat na Draganu sad. Uvek vas je lepo videti, a sada je dobar i povod. Putovima srpskih lepota, tako će se zvati serija koncerata i vi ćete zapravo bići celu Srbiju, zar ne? Jeste. To je projekat koji pod nazivom Putovima srpskih lepota izvode srpske lepotice. Orkestar novoformirani od stvarno prelepih, akademski obrazovanih muzičara, u stvari devojaka, koje već sviraju po eminentnim orkestrima prestonice, znači Orkestar Radio Televizije Srbije, Filharmonija, Orkestar Narodnog pozorišta. Ima jedna violinistkinja iz Srpskog narodnog pozorišta. Dakle, talenat pre svega, odlični izvođači, lepotice i mislim da opravdavamo... Dovoljno je, dovoljno je. Opravdavamo naziv Putovima srpskih lepota. Tako je. Ja u projektu sam dirigent i pevam nekoliko numera, a pored mene su solisti, lepotica, uspešna karijera, Ljubica Vraneš, mezzo-sopran i Dragoljub Bajić, bas, takođe izuzetna karijera, prvak Narodnog pozorišta. Čujemo segment sa našeg novogodišnjeg koncerta, kada je bilo zaista uživanje slušati vas. Kažete, vi ste i dirigent, uz to ste i profesor. Šta je prevagnulo da nekako opera bude to parče te umetnosti koje ste posvetili svoje vreme? Ja kao dete sam bila opsednuta Marijom Kalas. Ona je nekako najveći utisak ostavila na mene i u mom razvoju. I to je išlo spontano. Ja sam uvek bila solista, pošto sam išla u muzičku školu, pa sam pevala u horu u osnovnoj školi i bila sam solista. I tako da je to nekako sve bilo logično. Samo se otvaralo i sam talenat je išao tim putem. Ali bih hteo da vas pitam, Dragana. Prošle godine su kod mene došli moji rođaci iz Slovenije, koji inače imaju veliku ljubav ka muzici, ali od koncerata, rock'n'rolla do, ako tako mogu da kažem, opere. I došli su sa čerkom Milom, to su moja sestra Ana i zet Primož, i kupili su kartu za operu. I rekli su da je to poseban doživljaj i da je u svetu jako teško pronaći ulaznicu da gledate operu bilo gde. Oni su bili oduševljeni i u sali Narodnog pozorišta je bilo više stranaca. Pored njih su sedeli neki ljudi iz Japana i tako dalje. Dakle, kažu da je to jedna stvar koja je njih oduševila i gde retko imate priliku da nečemu takom prisustvujete, jer je potraga za kartama otprilike kao i za pesmu Eurovizije ili za utakmicu Lige šampiona. Da li je to istina? 30 minuta. Da. Da. Jeste, jeste. To je istina i nekako... Pa mi s ovim projektom želimo popularizaciju umetničke muzike. Mi upravo i idemo u te manje gradove Srbije da bi tim ljudima koji tamo nema operskih kuća, ali da bi im nekako pružili jedan dobar umetnički sadržaj, dovoljno popularan, nepretežak. Tačno smo izbalansirali koje numere su prigodne za tako jednu vrstu koncerta. Vi ste nastupali širom sveta, ako se ne varam, negde 1000
Ili tako? Preko hiljadu puta. U različitim ulogama, je li istina da ste Turandot odbijali 4 puta, a na posledku vam je ta uloga možda i donela najveću popularnost? Da. Znate kako, svaka uloga traži svoje vreme, svoju zrelost i vokalnu, umetničku. Traži da pre toga ste otpevali puno teških uloga Verdija, Pučinija. I meni su nekako, prerano su mi došle te ponude i ja sam rekla dobro ima vremena, pa sam eto 4 puta i to ne male teatre odbila, jer je moj instrument nema rezervni delova. Znači, jako slučajno nešto povredim ili prerano uđem u neku pretešku ulogu, može da me košta. Tako da treba mudro voditi svoju karijeru, ne treba srljati, ono što je vaše, to će vam doći. Ja se držim toga. Znači, ono što pripada meni, neće mi pobeći. Je li to kažete i svojim studentima? I to kažem i studentima, da. Jako je važno da odabir uloga, da postepeno idete u repertoar. Možda je jedno praktično pitanje, naravno, ja sam praktičan, jel da? Sanja, dragi, kako čuvate glas? Dobrim spavanjem. Nemam nikakve one starinske recepte da se piju jaja i ne. Jedem sladoled, pijem hladno i gazirano, ali najviše je bitno da ste nekako psihički spokojni sa sobom, da se dobro odmorite. Naravno, kada su neke više satne, dugotrajne probe, treba ti ćutanje, treba ti odmor. Obično, kad imam predstavu, taj dan stvarno sam posvećena sebi, ne radim, nema puno razgovora telefonskih. Ja moj instrument stalno trošim. Evo i sada kad mi govorimo, i kad odem na probu, i kad prevam predstavu, i za moj instrument je važno da sam ja emotivno stabilna, da sam zadovoljna, jer ću tako najbolje plasirati svoju ulogu. Nećemo mnogo da trošimo vaš instrument, ali kada ste otvorili tu temu, kažete da je važno da budete zadovoljni. Mi danas u ovoj emisiji nekako pričamo o sreći, pa ću sebi dozvoliti da vas pitam šta vas čini srećnom osobom? Pa ja uživam u malim stvarima. Volim svoj posao svakako. Stvari, to je moja velika ljubav i ta mi je postala profesija. To je predivno. Naravno, uživam u svojoj porodici, u svojim studentima. Ja uživam u rezultatima svog rada. Da li je to, pitam Makovnjača, da li je to premijera u Sidnejskoj operi? Da li je to premijera sa studentima? Jedrenje sa decom na letovanju? Ja uživam u svemu tome i mislim da je to ključ. Da li možemo da zamolimo Sanju i Draganu da eventualno neki put neku kartu, mislim, kako veze, ono, mislim... Očekivan komentar od Dace. Pa, mislim... Ja mislim da bi Sanja i Dragana trebalo da nekako razmene kontakte, jer znam da Sanja ima ambicije da malo da se bavi i tom vrstom umetnosti. Imaćemo prilike kasnije da čujemo, otpevaćeš nam pesmu koja nekako i podseća, odnosno ima u izvesnom smislu elemente opere. Od tog momenta kada nisam upisala akademiju, pošto jedne godine sam izašla na prijemni, nekako nije mi se ostvario taj san koji sam... Eto prilike. Sad ćete se vi dogovoriti, a mi zaista na toj eurovizijskoj sceni smo kroz sve ove decenije videli toliko različitih žanrova i jezika i različitih nastupa, kostima. Ono što još nismo videli na Euroviziji, to su političari. Ali u sledećoj priči slušamo zapravo o operi koju je komponovao bivši hrvatski predsednik Ivo Josipović. Ja sam paralelno cijeli život vodio dva fronta, pravo i muziku, a politika je došla naknadno. Poznajemo ga kao bivšeg predsednika Republike Hrvatske, a on je i pravnik, umetnik, tačnije kompozitor klasične muzike. Ivo Josipović bio je i gost u Beogradu. Da li je lakše biti političar ili kompozitor? Bilo čim da se bavite, jeste li političar, jeste li profesor, jeste li glazbenik, jeste li inženjer, jeste li pravnik. Biti dobar u svojoj branši je teško i nemoguće bez napornog rada. Ima sjajnih ljudi u svim djelatnostima i evo, ja želim sreta takve ljude, a naravno u svim djelatnostima ima i onih koji nisu dobri. Sudbina Johna Lennona dugo ga je intrigirala.
Tako je i rešio da napiše klasičnu kompoziciju posvećenu najpoznatijem članu britanske grupe The Beatles, koja je svoju predpremijeru imala u aprilu ove godine. Osim ove opere, Ivo Josipović je napisao i brojne kompozicije kao što su Igra staklenih perli, Epikurov vrt za simfonijski orkestar, Dernek za dva klavira i mnoga druga muzička dela. Može li politički život da bude inspiracija za klasičnu simfoniju? Pa, teško. Mogli bi jednu operu bufu napraviti. Tako, da, dakle, može. Pa na kraju krajeva neki politički događaj su bili tema opera i tema kompozicija pojedinih. Toga je bilo puno u povijesti. Ali, evo, Šostaković, Lenjingradska simfonija, na primjer. Dobro, ona je vezana za opsadu Lenjingrada. Imate Britnovo rekvijem, ratni rekvijem, koji je rađen po narudžbi nakon Drugog svjetskog rata za njegove žrtve. Postoji veza politike i muzike, bilo sadržajno, bilo na nekoj općenitoj duhovnoj razini. Ivo je obožavatelj izvornog folklora, čije elemente rado koristi u svojim kompozicijama. Bio je i prijatelj sa Isidorom Žebeljan, srpskom kompozitorkom, univerzitetskom profesorkom i akademikom koja je preminula u septembru 2020. godine. Ja volim izvorni folklor i to često poslušam, ono što se neki zove world music, mislim da je folklor na području bivše Jugoslavije dosta sličan. Koliko god je različit, ima i puno sličnosti. I Srbija i Hrvatska su imale zapažene nastupe na Euroviziji. Ove godine se dosta razlikuju u stilskom pristupu. Moram reći, nisam detaljno preslušavao, ali razlika postoji. Moram reći da slušam sve vrste muzike, ali ponajviše, naravno, takozvanu klasičnu ili ozbiljnu muziku. Koncentriram se i na suvremeno stvaralaštvo, ali volim poslušati i pop rock, volim i jazz poslušati. U istoriji nije bilo mnogo predsjednika država koji su komponovali i svirali klavir. Neki su u tome bili izuzetno uspešni. Da prostori bivše Jugoslavije nisu manje plodni, svedoči rad Ive Josipovića. Da li biste bili slavan kompozitor da imate publike kao i birača? Pa sad znate šta, za biti slavan zaista u nekim svjetskim razmjerima vam treba jako puno sretnih okolnosti, jako puno rada i puno talenta, koji ja na to ne pretendiram. Ali evo, imao sam pred neki dan praizvedbu opere Lennon i kazalište je bilo krcato na dvije izvedbe, praizvedba još jedna i predpremijera. Dakle, na tri izvedbe krcato kazalište je bilo, publika bila zadovoljna, onda i ja, naravno. Dragi gledalci, gledate emisiju Jedan dobar dan. Dakle, Hrvatska, koja je uspešna i na muzičkom polju i na sportskom, imaće jedan izbor više da bira pesme prilikom tih uspešnih sportskih dočeka. Dragana, gde vi gostujete? Šta je vaš naredni poduhvat? Između ovih koncerata po Srbiji, 2. juna, nastupit ću u Rumuniji. To je Benjamin Britten, Ratni rekvijem. Će se izvoditi. Znači, jedno jako specifično i teško delo koje se ne izvodi tako često, tako da sam stvarno srećna i počastvovana da imam priliku da ga pevam. A do tada izuzetni koncerti širom Srbije. Jeste. Da približite umetnost. Da približimo umetnost svim gradovima, Smederevo, Užice, Kragujevac, Kraljevo, Bor, Vršac i tako dalje. Aleksandre, imaš li još neko pitanje za naše gošće? Duška, da li si nešto htjela još da kažeš u vezi sa pesmom Eurovizije? Ti znaš moju omiljenu temu ove godine. Evo vidiš, a to su one kolege organizatori, ali bili smo blagi prema njima. Da. Iako nas mnogo košta ovaj događaj, baš mnogo nas košta ovaj događaj, prosto to je na nivou Evrope. I onda smo očekivali nekako malo bolji tretman. Jel ti znaš možda oni vatromet i ono sve i to? Znaš li koliko to košta? Mi nismo imali, mi stvarno... drugačije nekako talentom osmišljavamo kako ćemo i šta ćemo. 20.000 eura. Da, znači, u svakom slučaju... A onda smo očekivali neki malo bolji tretman, ali kao, ok, mi smo bili dobri, bit ćemo još bolji sljedeće godine, tako da to je to. To je to. To je to, da zaključimo tu. Sanja, sa tom se još nećemo pozdraviti, ali ćemo ti ostaviti malo vremena da se pripremiš za sljedeću pesmu jer je zahtevna. Može?
Da, pa evo, pošto imala sam danas prilike da otpevam dve pesme koje su moje omiljene sa Eurovizije, to je prva je bila Džan Džan od bliznakinje Inga Januš iz 2009. godine, predstavnice Jermenije. I odabrala sam naravno još jednu moju od omiljenih pesama, to je Il Volo sa pesmom Grande Amore iz 2015. godine. To će pažljivo slušati Dragana, pa možda da daje neki savjet. Idemo